Dobar dan. Nadam se da ste spremni za dopunu svog znanja o zdravlju, jer počinje zdravstveni azbučnik. Zdravstveni azbučnik emituje se na televiziji Doktor i proveravamo koliko se ljudi sećaju ili znaju. U slučaju da ste medicinski radnici, ne znam, možda jeste, možda niste. Nemate nikakve veze sa zdravstvom, s medicinom? Ne. To, još bolje. Da izvučemo jedno pitanje, izaberite slovo. Evo ja ću da... Slovo Ž. E, sad ću da vam kažem šta treba da me isključate, odnosno vima, da li se sećate šta je žuč? Žuč. Za početak, šta je žuč? Ili da olakšamo još nekako početak. Koji organ luči žuč? Ajmo zajedno. Žučna kesa, ne? Dobro, žučna kesa, žučna kesa je nešto gde je praktično uskladištena žuč. Ali ko, šta je uopšte žuč? Tečnost nekada. Jeste, telesna tečnost. Koju luči? Koji organ? Ne znam, ko žuč, pa znam da je ovaj... A čuli ste za žuč? Jes, da. Ono, kad se ljudi nerviraju ili već tali svi viču žuč, a u stvari žuč nema tu namenu, ali kao... Pa ne sećam se. Ne sećate se? Ne. Ja znam da se operiše kao žučna kesa, sad znači kako se zove tako organ, nemam pojma. Kad smo krenuli na tu stranu, zašto se operiše žučna kesa? Šta se obično skupi? Upali se nešto, kamenje se skupi. Kamenje se napravi u žučni kesa. Aj sad, da se vratimo na početak. Koji organ pravi žuč? To je nekako zelenkasto žučkasta tečnost i učestvuje, to ćemo sad da kažemo kasnije, ali koji organ? Evo pomoć. Pa ovo je što regeneriše, što se regeneriše, ali samo i mozak, jetra. Jetra, mi samo mozak. Odgovor je tačan. Jetra. Da. Pravi žuč koja učestvuje, još sad da završimo, da stavimo tačku na žuč. Učestvuje žuč u čemu? Ma čisti organizam, tako, toksina, ne? Pa, dobro, ne toliko, ali u principu, jel imate ideju čemu služi žuč? Ne, sećam se. Malo preciznije, ne? Dobro, pa verujem da se ne sećate, davno beše biologije u osnovnoj školi, ako se niste bavili kasnije time u životu, to ljudi zaboravljaju. Pa učestvuju u rastvaranju lipida, odnosno masti organizmu, kada pri varenju ulazi iz žučne kese, znači dobija signal žučna kesa, u stvari jetra i sve to, da su ušle velike, jake masti, odnosno lipidi u debelo crevo i da se pusti malo žuči iz žučne kese, da pomogne u rastvaranju. Dobro, hvala. U principu, da, malo edukacije uspud u ovom divnom danu, nije loše. Da ste rekli jetra pa da se ne obrukamo ovoliko dobro. Ne, sve u redu, nisam ja ni mislio da ćete vi sad ono prilike doktorsku disertaciju u podne, to jest u parku na Kališu i sve to. Super, znali ste u principu, hvala vam. Naži, zdravo. Hvala lepo, doviđenja. Dobar dan. Možemo da iskoristimo ovaj sunčan dan, da vam postavimo jedno pitanje u vezi sa zdravljem, da vidimo šta se sećate, čega se sve sećate sa časova biologije iz osnovne škole, znači prosta je tematika, anatomija ljudskog tela, za zdravstveni azbučnik našu emisiju na televiziji Doktor. Zdravstveni azbučnik nudi pitanja nova slova, a vi izaberite. Bilo koje. Bilo koje, ja ću da pomažem, znači odgovorit ćemo ovako ili onako. Bilo koje. Ajde da vidimo, mogu da vas zamolim da pridržite, eto imate i funkciju. Samo sekundu. Preuzimam da ne biste morali da se zamarate. Pitanje glasi. Slovo G. Dakle, slovo G. Jel imate grčeve nekada? Jeste imali nekada? Jel imate sad? Ne. Ali znate šta su grčeve? Znam da. Znate šta su grčeve. Šta mislite? Zašto čoveka hvataju grčevi? Šta se tu dešava? Možda umor neki. Dobro, a zašto, pa dobro, više manje jeste i nije, ali zašto se grčevi konkretno događaju na nekim mišićnim delovima tela? Šta mislite? Ne, možda dolazi do zamora mišića. Jeste, e sad zapravo da objasnimo šta se tu desi u tom trenutku. Što vi kažete, taj zamor, kakav je to zamor, šta se tu desi u tom mišiću? U tom delu tela. Pa ne znam kako da govorim, nisam stručan, nisam za to. Evo, ja ću da pokušam da pomogu. Znači, naš mozak dobija signal kada sedimo, recimo, u nekom položaju,
prekrstimo noge ili neki čudan položaj napravimo gde dolazi do lošije cirkulacije u nekom ekstremitetu ili delu tela. Naš mozak dobija signal da je tu prokrvljenost slabija, da je obustavljena i pojačava tu pritisak krvi i dolazi do grča, dok se to sve malo ne prokrvi drugačije, opusti, dok se ne opusti sve opet taj deo, taj nerv, ti mišići, mi imamo ono što zovemo grč. U principu, ja ću priznati ovo kao jedan dobar i tačan odgovor, ajde recimo neka je umor, a ovo ćemo, ovo drugo je priklještenje i to je to. Hvala lepo. Hvala. Što ste učestvovali, prijatno. Dobar dan, kako ste mladi ljudi? Mi odlično, ako nam budete odgovorili na jedno zdravstveno pitanje, ja pomažem i da vidimo šta se sećate iz osnovne škole iz biologije. Samo prisi da uđete neke pare. Pare? Ne, ne, ne. Čekaj, ja vam izgledam tako. Ne, ne, neću. Ovo su neke stvari koje zapravo mi za zdravstveni azbučnik, doktor TV-a, proveravamo šta naši ljudi znaju o zdravlju sobe. Zapravo o anatomiji, ne toliko o zdravlju. Pa bih vas zamolio da izvučete vi kao dama jedno pitanje, bilo koje slovo, i onda ćemo da izvučemo iz njega ovaj pitanje i da probamo, zapravo vas dvoje, da probate zajedno da odgovorite, ne može biti teško. Evo na M, već osjećam da je lagano. Važi. E, mozak. Imate li ideju koja je prosečna težina ljudskog mozga? Da li se sećate tih podataka iz škole? Ja ću da pomognem, nije problem. Ali da probate prvo vi sami. Pa mi smo završili medicinsku školu. Jeste? Od toga sam nešto. Fenomenalno. Pa vi ste idealni sagovornici. A znate ono da ima kao 10 milijardi nervnih ćelija je tu, da, siva, da, bela masa i sve to. Posle sećate sigurno. Da, da, da. E koliko bi to moglo biti teško? Šta su vam pričali? Nema šanse. Ajmo polako. Je li ima kilo barem? Ima, ja mislim možda lupiću sad, ali možda ima oko... Ne, neću da pitam koja ste škola da ih ne reklamirate. Ne moram. Šalim se. Dobro, jel ima više od kilo? Ja ne znam kako drugačije da... Pa ja mislim da ima. Ako vi iz medicinske škole ne znate, pa šta od ovih ljudi da će... Davno je to bio. Šalim se. Ne, ali... Jel, dobro, kilo ima sigurno. Ajmo gore. Ima više. Kilo je 6. Znači, pričamo o prosečnoj težini. Kilo je 6. Malo manje, ali u prosjeku pričamo. Kilo je 400. Kilo je 400, gornja granica, a donja? Kilo je 200. Tako je. Od kilo je 200 do kilo je 400, s tim što postoje naravno izuzeci. A da li ste čuli za onaj najčuveniji izuzetak koji ima čovjek, Rusi u pitanju, koji ima najteži mozak? Za sada zabeležen? Nismo. Niste čuli za Turgenjeva? Ne. Čuvenog ruskog književnika? Aha, ja. Jeste čuli? Da. To se povlači po kvizovima, po nekim ukrštenim rečima, šta ja znam. E pa, Ivan Sergejević Turgenjev je imao najveći, najteži mozak na svetu, čak 2 kilograma. Eto. Sad, u stvari, ja vas učim medicini, vas iz medicinske škole. Šalim se, nema veze. Došli smo zajedničkim snagama nekako do odgovora. Hvala vam što ste pristali da učestvujete. Hvala vama. Nastavite da uživate. Ćao i prijatno. Koji ću u televiziji biti? TV doktor. Dobar dan, možemo da probamo da vam postavimo jedno zdravstveno pitanje, da se zabavimo 2 minuta? Može. Može, odlično. Mi smo ekipa emisije Zdravstveni azbučnik sa televizije Doktor. I u skladu s tim postavićemo jedno ultra lako zdravstveno pitanje. Dobro. Da li imate nekakve veze sa medicinom, po profesiji, nešto? Nekad škola, neka bila? Ništa. Ništa. Samo znači, biologija iz osnovne da, i da, da, srednja, eventualno. Odlično. Ajde probamo da izvučete na jedno slovo ovaj pitanje i mi da ga postavimo. Evo, mogu ja da vam može. Vi pripazite na potomstvo. To. Slatko potomstvo. A ja ću da vam pročitam. Izvukli ste slovo Z. E, prvo da vas pitam, da li često pijete kafu, da li ste ono, zavisni od tog divnog napitka kao ja, recimo? Pijem, da. Pijem, da. Jel osjećate nekakve promjene ustima ovaj, posle ispijanja kafe, bilo kakve, jel se javlja nešto? Drugačiji ukus. E, ja znam, upravo to hoću da vas pitam. Dobro. Zašto se u ustima posle ispijanja kafe stvara neprijatan zadah? Šta mislite? Pretpostavljam zbog kiseline koja se nalazi u kafi.
Mislite da samo kafa stvara taj osjećaj, odnosno miris neprijatan, ili ima još nešto što u tom dodiru spoju, da kažem, šta se desi u usti? Može desi neka hemijska reakcija. Pa sad više manje, ne znam da li možemo to nazvati hemijskom reakcijom, ali u našim ustima živi gomila bakterija, znate. A kafa je kakva? M je slatka. Jel pijete slatko? Ne pijem slatko. Nema veze. M je kiselkasta, jel tako? Jeste. I to sve kad dođe u dodir sa bakterijama koje žive u našoj usnoj duplji, izaziva da se one razmnožavaju u nenormalnom broju posle te kafe i zato dobijate onaj drugačiji nekako zadah, ukus u ustima. Znači odmah po toga rakija treba da... Pa, recimo, bravo, bravo. Bravo i još nešto da se nabode na čačkalicu i rešili smo sve. Da, srpsko buđenje. Hvala lepo, uživajte u divnom danu. Prijatno. Hvala Bogu, konačno jedna jaka četvorka. Da li to znači da se uskoro možemo nadati petici? Prijatan dan.